Majo, dobar dan. Recite mi, molim vas, kako ste zadovoljni razgovorom sa predsjednicom vlade Srbije, Anom Brnabić? U kojoj atmosferi je protekao razgovor? Čini mi se razgovor počeo u priličnoj tenziji i da se ta tenzija do kraja malo spustila i dobili smo obećanje premijerke da će učiniti sve što je u njenoj moći da pomogne da se ovaj izazov pred koji su stavljeni svi lokalni regionalni mediji u Srbiji da dobije neki srećan kraj koji će omogućiti nama da pronađemo svoje mesto na tržištu i da na istom opstanemo. Rekli ste u njenoj moći. Šta je u moći predsjednice vlade Srbije? Šta je ona vama rekla? Po kojim tačkama vaših zahteva ona vama može da izađe u susret? To je pomalo zastrašujuće meni bilo, jer ona rekla da je u principu za sve ono što sam ja tražila ona nenadležna. Ali se nadam da ćemo, pošto su tu bili predstavnici organizacija za zaštitu autorskih prava, kao i predstavnici našeg regulatora koji nam izdaje dozvole za emitovanje i javnog preduzeća koji nam daje pristup stubu, dakle, mi emitujemo naš program, da ćemo, ako već niko nije nadležan, da požuri sud i da ukaže sudu da nam krši naše ustavno pravo na suđenje u razumnom roku, da ćemo možda sa tim organizacijama pronaći neko rešenje i pre sudskog epiloga naših sporova. Vi ste rekli nešto pre ovog razgovora da ste zamolili Anu Brnabić da, ako postoje mogućnost da ona urgira preko ministarke pravde, koja je inače članica Visokog saveta sudstva, da pokrene taj disciplinski postupak. Šta vam je ona rekla? Znači, ja sam tražila da ministarka pravde, koja je članica Visokog saveta sudstva, pokrene disciplinske postupke protiv veća, koje u nedogled odugovlače te postupke, što dovodi do toga da nam se krši to ustavom garantovano pravo na suđenju u razumnom roku, i ona je rekla da je to jednom već uradila, ako se ja dobro sećam, ali da je i tada taj njen čin protumačen kao uticaj na sudstvo. Prošle godine, 2018. godine, ako se ne varam, 18. maja vam je ugašen signal zbog duga, 2018. godine. Zbog navodnog duga. Jer pazite, da taj dug zaista postoji, ja verujem da mi danas ne bi sedeli ovde i da bi naš signal odavno već bio ugašen. Jer u momentu kada smo mi dobili dozvolu na 8 godina, ta naknada je iznosila 23.000 dinara mesečno i te 23.000 su se pretvorile u 200.000 dinara mesečno. Vi ste se pozvali na taj član 187 zakona o autorskom i srodnim pravima. Sada nema potrebe da citiram. Mislim, i mogu. Zašto je to, zašto taj član nije ispoštovan? Koje je vama tu obrazloženje? Znači, mi smo se, kada je nas UFPS tužio u postupcima pred Privrednim sudom, znači, to je jedna obična parnica, i oni su nas tužili da mi ne plaćamo naknadu, tu minimalnu naknadu koju sporimo pred Ustavnim sudom, da ne plaćamo je u celini. I mi smo se pozvali na taj član 187 koji kaže, ukoliko postoji spor između korisnika i organizacije, da smo mi dužni do okončanja tog spora da plaćamo po prethodno važećoj tarifi. Inače, to je jedan jedini stav u celom zakonu o autorskom i srodnim pravima koja štiti prava korisnika. Ishod vašeg sastanka je za taj da ste vi dobili rok od 30 dana da pokušamo da nađemo rešenje sa regulatorom, sa... Da li je taj rok dovoljan? Da li vama znači što je vama račun odblokiran? I da li vi smatrate da za 30 dana možete da stupite u kontakt sa svim ljudima za koje ste mi rekli da je neophodno obaviti razgovor i sastanak? Sa kim ste danas razgovarali, odnosno sa kim ste danas pokušali da stupite u kontakt? Znači, ja sam danas pokušala da kontaktiram Oliveru Zekić, njen telefon nije dostupan. Ja se nadam da će se ona meni javiti u toku današnjeg dana kako bi mogli da krenemo sa zakazivanjem tih sastanaka. Ja ne znam da li je to dovoljan rok, ja ne znam šta me očekuje u razgovorima sa organizacijama zaštitu autorskih prava i sa regulatorima i sa javnim preduzećima emisiona tehnika i veze. Vi ste otvorili put ka rešavanju ovih problema. Mi smo otvorili vrata i sad se nadamo da ćemo sa druge strane tih vrata jednostavno pronaći rešenje. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru.